Bože, ja predajem se tebi, ti si put i istina. Ja prestajem to raditi. Zašto? Pojavile su se nuspojave. Uzimaš li Vesnu za svoju suprugu? Velečasni! Šta ste ti otišli? Ma znam ja di je ona tamo. Pa si ti šta pričaš? Pa si ti šta pitaš? Đavo popio. Njih ostavite na miru. Odi na Visu. Radi na scenariju. Ja mislim da nije moj tekst patetičan, nego da si ti patetičan. Sve se nekako promijenilo. Ko može, nek bježi. Ne znam više ni ko sam, ni ča sam. Ti se prepo. Nema ti ovdje više života.